svakako ovo nije prvi put da te vidimo i da se susrećemo. Radio si na prošlom projektu vezanom za alkoholizam kod mladih. Reci nam, tvoja uloga u ovom projektu i tvoj, da kažemo, motiv da se da postaneš vršnjački edukator. Pa znate kako, ja imam dosta slobodnog vremena koji nisam znao kako da utrošim, pa sam rešio da učinim nešto korisno i da postanem vršnjački edukator. Da, nije ovo prvi put. Radio sam ne samo na projektu Zaigraj novu rolu, ne traži zabludu alkoholu, nego i na dosta drugih projekata. Sada imamo tu ulogu da promovišemo evropske vrednosti kod mladih i skupili smo ovde decu iz svih okruga, Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka, iz svih opština u okrugu, i oni će kasnije da svoje znanje koje će sad steknu na ovom seminaru promovisati kod svojih vršnjaka kod njih u njihovim školama. Tako da očekujemo da će ovaj seminar da se ispostavi uspešno. Reci mi, samo koje su to evropske vrednosti o kojima mladi treba da se upoznaju? Pa znate kako, evropske vrednosti, ima ih dosta. Neke od njih su poštovanje ljudskog dostojanstva, jedinstvo, solidarnost, tolerancija i mnogo drugih. Više o tome čuće ovi učesnici seminara.